Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U večerašnjoj emisiji pričamo o šminkanju, medu, još o nekim zanimljivim temama. Predlažem da u narednih 40 minuta budete sa nama. Dobrodošli, vreme je za novi ritam. Gledate Ritam grada. Političarka, doktorka za dušu. Inspiracija, rad sa bojama. Da nije pčela, ne bi bilo ni ljudi. Fudbaler i pevač. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje, za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Ja sam Ksenija Valavan Jovanović, ja sam uhvatila pravi ritam, verujem da ste vi, zato svi redovno gledamo emisiju U ritmu Pazove. Još od studentskih dana znala je da će biti doktor za dušu. Od prošle godine i direktorka psihijatrijske bolnice dr. Laza Lazarević, narodna poslanica, bivša predsednica Skupštine, potom bila direktor kliničkog centra u Kragujevcu, predajna medicinskog fakultetu, bivša ministarka zdravlja, jedno vreme i vršilac dužnosti predsednika države. Voli rodnu Raču, ali i Kragujevac i Beograd. Moja i vaša gošća, poštovani gledalci, profesorka doktorka Slavica Đukić-Dejanović. Dobro mi došli. Hvala. Vi često koristite ovaj pravac kada idete Beograd-Novi Sad, ali u Pazovi niste bili? Pa nisam, prilično dugo nisam bila, ali imam prijatelje u Pazovi. Hvala vam što ste došli. Hvala na pozivu. Izvolite, smestite se. Slavice, vi imate recept kako da zalečite dušu, ali pa kada vama potrebno nekada, šta onda radite? Kad je meni potrebno ono što savjetujem i drugima. Prvo pitam sebe koliko ti je tesno u tvojoj koži, koliko tvoja duša pati, a onda odem kod nekog od svojih kolega i porazgovaram o svom problemu. To je toliko ljudski. I da znate, potpuno relaksirana, olakšana, izađem iz ordinacije ili drugog prostora svog kolege. Kada boli duša, to je poseban bol. Kada boli duša, onda boli i mali prst, boli i svaki mišić, boli i plan za budućnost i sećanje na prošlost. Mislim da nema jačeg bola, psihičkog bola od bolesti duše. A vidite, drevni narodi su verovali da su to dela demonskih sila i da treba istirati zle duhove iz tela takvih osoba i do dana današnjeg živi zabluda o tome kako prići bolesnoj duši. Što dovodi do depresije, tog teškog psihičkog problema? Depresija je jedna od najčešćih mentalnih problema. Smatra se da postoji jedna predispozicija sa kojom se čovek rađa, ali svi koji se rode sa predispozicijom da obole od depresije ipak ne obole. Dakle, karakteristike ličnosti i razni uticaji, razne traume koje potiču iz spoljne sredine na poslu, u porodici, u državi i tekako utiču na nastanak depresije, tako da je to jedan složen mehanizam nastanka bolesti u kome učestvuje i genetska predispozicija i lična svojstva i razne traume. Iako se bolest može izlečiti, mali broj pacijenata se obraća vam.
Zašto? Bolest se danas dosta uspešno može izlečiti farmakološkim i nefarmakološkim metodama, dakle ne samo lekovima, nego i psihoterapijom, posebno ako se radi o blažim oblicima depresije. Još uvek postoje velike predrasude kada je u pitanju bol duše, pa i to tužno, bezrazložno, tužno raspoloženje koje nažalost nekada vodi ka suicidalnim mislima. Kasno nam se javljaju pacijenti, ne razmišljaju o tome da kad je problem mali, da onda treba da ga rešavaju, nego dolaze u onim fazama koje su već vrlo uznapredovale i kada je nervni sistem toliko izmenjen da lekovi ne mogu mnogo da pomogu. U svetu je sasvim normalno da svako ima svog doktora, psihologa, ne psihijatra, ali kod nas to ne. Kod nas je sramota. Kod nas, kažem, još uvijek je sramota upravo zbog tog negde kolektivno nesvesnog našeg bića u kome se plašimo sopstvenog mentalnog problema ili ludila, kako se to pežorativno kaže, i zapravo zato što se plašimo, mi ga se i stidimo, bežimo od njega. Inače smo skloni malo da stavljamo po tepih problem, umjesto da o njemu pričamo i da pokušamo da ga rešimo. Malo se to menja u mladim generacijama, kod mlađih ljudi je ta stigmatizacija na psihijatrijske bolesti, psihijatrijske institucije manja. Međutim, u starijim generacijama je bilo najvažnije, ako birate snaju ili zeta samo, neka ne bude slučajno iz porodice gde ima i mentalnih bolesti. Da li je to nasledno, pa zato tako govorimo? Da, jedan deo predispozicije se nasleđuje, ali nije kao jedan i ostale bolesti što su nasledne. Kao što znate i svi mi možemo se razboliti od nekog karcinoma, ali da li će se to desiti ili neće, zavisi od stila života, od trauma, od svojstava ličnosti. Ta multifaktorska etiologija, kako mi stručnjaci kažemo, dakle multifaktorski nastanak bolesti je tipičan i za mentalna oboljenja. Vrlo su bitne vremenske prilike i neprilike, pa tako najviše pacijenata nam dolaze u jesen i u proleće. Jeste, mnoge bolesti naše imaju sezonski karakter, postoji taj bipolarni poremećaj, to je bezrazložna tuga i bezrazložna veselost i oni zapravo imaju taj ciklični karakter, epizode bezrazložne tuge i bezrazložne veselosti se upravo najčešće javljaju u proleće i jesen. Pacijenti se ne leče samo tabletama, nego i lepom rečju. Ono što je zaista najvažnije, mi zapravo pustimo pacijenta da organizuje svoj život, a mi lečimo njegove simptome. Simptomi se naravno neki leče dobro izabranim lekom. Međutim, u početnim fazama je jako važno kod velikog broja pacijenata primeniti tu psihoterapiju, terapiju podrške. Nekada je čak potrebno pustiti čoveka da se izventilira, da kaže šta ga čini napetim. Ako neko ima nesanicu, mnogo je važnije da nauči kojim će stilom života funkcionisati nego mu odmah dati lek. Znači, neće posle 5 časova piti kafu, neće piti Coca-Cola i gazirana pića, neće pušiti, neće uveče u različitim vremenskim terminima odlaziti u postelju. Te navike su nekada važnije, a to se kroz razgovor prosto sam pacijent nauči kako da neguje taj zdrav stil života. Bili ste najmlađa žena, doktor nauka, u to vreme, u Šumadiji. Jesam. Pa bila sam najmlađa, znate šta, bila sam najmlađa, prosto ono što sam najbolje umela da radim, to je učenje. Tako da, eto, zbog toga sam bila najmlađa. Od 25. juna 2008. postajete i predsednica vlade, odnosno predsednica države, ili tako? Pa dobro, to je, znate, nije mene narod birao za predsjednicu države, mislim da bi u Srbiji... Okolnosti su takve bile. Da, u Srbiji bi to išlo malo teže da žena bude, ali ja prosto želim i žudim sa tim vremenom. Ali i to se desilo. Desilo se u dva navrata, Nataša Ličića. Od maja do... Jeste, ali znate kako smo mi postali predsjednice? Tako što, nažalost, Nataša Mićić posle smrti premijera Đinđića, kada je uvedeno vanredno stanje, a ja prosto zato što je tadašnji predsjednik Boris Tadić prerano raspisao izbore, podneo ostavku i po našim aktima dužnost vrši predsjednica Skupštine. Te sam ja kao predsjednica Skupštine imala i tu veliku odgovornost i jedno vreme vršila dužnost. Od aprila do maja. Tako je, tako je. Kako ste rešavali sa kolegama, obzirom da ste psihijatar, je li to doprinjelo da u Skupštini bude mir i da bude tišina? Znate, ja zaista mislim da čovek ne može da pobegne od svoje profesije ako se u politici nađe i treba da završi neki posao. I ne mislim da sam svesno koristila mehanizme psihijatra.
ali sam u svom poslu naučila da slušam i da poštujem ličnost. I mislim da mi je to jako pomagalo u vođenju sednice, jer je tada bila vrlo, vrlo uzavrela atmosfera u parlamentu. Svi za toga sećamo. Kako vas ljudi doživljavaju? Kao psihijatra ili kao Slavica Đukić-Dejanović? Moji Kragujevčani me zovu doktorka Slavica. Znači, negde prave spoj. Ipak sam ja jako dugo lekar, ja sam počela kao početnik tamo. Mlađe generacije me uglavnom doživljavaju kao profesorku i tako me i oslovljavaju, a kolege iz politike me zovu imenom Slavica i ja se lepo osjećam bez nekih titula. Ja vas, gospođa Marković, pominje u knjizi. Pominje me. Ja sa gospođom Marković nisam imala nikakve bliže kontakte do perioda hapšenja Slobodana Miloševića, a tih dana sam bila u njihovoj kući i ona pominje ono što sam uspela da vidim, jer knjiga je ogromna i zaista nemam vremena i još uvijek je nisam čitala detaljnije, ali sam našla sebe, pominje. Jesmo li posle bombardovanja ratova ostali normalni? Normalna nacija? Možete Kako funkcionišemo posle svega toga? Da, možete verovati da nema više ozbiljnih mentalnih poremećaja kod nas nego u regionu i u Evropi. Što znači, s jedne strane, ti problemi su inače česti i u zemljama koje nisu imale bombardovanja. Nekih drugih oboljenja ima nešto više, ali mi smo na sličnom broju kao i sve ostale zemlje regiona. Međutim, kod nas je problem ono što ste vi već konstatovali. Kod nas se ljudi kasno jave i posljedice bolesti su kod nas teže. Znači, zato što se kasno jave, uspeh u dijagnozi i lečenju je niži i rezultati lečenja su, nažalost, slabi. Zbog toga koristim evo i ovu priliku da pozovem sve vaše gledaoce da kad imaju problem duše, nemaju nikakvu prepreku da odu, da o tome popričaju sa psihologom, psihijatrom. Mi smo lekari, to je deo medicine kao i sve drugo. Nije sramota imati bol u duši. Onaj koji ima dušu, on ima pravo da mu se duša i razboli. I osim toga, svi imamo svoju tačku loma. Dakle, nema čoveka koji u nekim okolnostima ne može oboleti. Samo što nam je ta tačka različita, moment kad će nam se to dogoditi i naravno velikom broju ljudi se na svu sreću nikada i ne dogodi. I da dođemo četvrtkom ili tako u Lazo Lazarević? Vidite, u klinici Lazo Lazarević imamo tako zvano na otvorena vrata. Znači, svakog četvrtka od 9 do 1 ne treba ni jednom građaninu Srbije, ni prolazniku kroz Beograd, ni uput, ni overena knjižica. Mi smo naše stručnjake stavili na raspolaganje građanima koji žele da dođu, da popričaju o mentalnom zdravlju, o nekom mentalnom problemu, mentalnog zdravlja svog bliskog člana, porodice, komšije, rođaka, svom problemu, da dobiju neka uputstva. Mnogi ljudi zapravo dođu prosto izbezumljeni, ušao sam u Lazu, a izlaze sa velikim osmehom, potpuno relaksirani. Naučimo ih kako da nauče da se opuste kad im je teško, kako da savladaju svoj strah i to je velika prednost koju u jednom danu uradimo za naše sugrađane. Kako napreduju radovi? Klinici, jeste, je li privodite kraju, je li ima još toga da se uradi? Naravno, uvek će imati, ali smo završili na moje veliko zadovoljstvo dispanzer koji je bio u jadnom stanju. Zahvaljujući velikoj donaciji švajcarske vlade, počinju nam upravo radovi u sektoru Padinska skela koji je bio jako zapušten građevinski, sada u novembru i jedno po jedno odeljenje polako sređujemo. Volite da putujete? Ja volim. Da li ste imali prilike negde skoro da budete? Ja volim. Ja sam bila sa grupom direktora psihijatrijskih velikih ustanova u Americi u organizaciji OEPS-a na poziv vlade američke State Departmenta i obišli smo baš velike psihijatrijske ustanove Amerike i videli koliko je tamo zapravo normalno da ljudi pričaju o mentalnim problemima. Koliko zajednica rešava te probleme i koliko nije sramota da te boli duša. Vaš sin je također doktor, da li će i unuk možda krenuti bakinim i očim i sopama? Pa za sada ne pokazuje takva interesovanja. Moj sin je ginekolog, doktor nauka, nažalost živi u Lisabonu, nije mogao ovde da se zaposli. Tamo je vrlo lepo prihvaćen kao stručnjak, tamo su mi se rodili unuci i ja čim skupim novac i vreme, ja odem da ih vidim i da malo pomognem. Ima li dovoljno žena u Skupštini? Šta mislite kad bi samo žena bila u Skupštini? Ja mislim da bismo se bavili pravim stvarima. Verujte, žena kad ode i dobije neki društveni zadatak, ona odmah pomisli kako ću to da uradim. A nemojte se ljutiti. Pripadnici vašeg pola kad dobiju zadatak, odmah misle da li će oni biti tu prvi. Znači, mislim da
jer najveći resurs u Srbiji zapravo da leži u ženama. Ja bih voljela da bude mnogo, mnogo više žena nego što je to onaj zakonski minimum 30%. Inače, u vreme kad sam ja bila predsjednica, mi smo i doneli taj zakon gde smo obavezali da nas mora biti bar 30%. Ja se kajte malo što ste krenuli put politike, što niste recimo samo da budete doktor? Pa dobro, verovatno bi moja pozicija u struci bila drugačija, ali život bi mi bio siromašniji. Politika mnogo uzme čoveku, ali mnogo mu i da. Da mu ne, meni u materijalnom smislu zaista nikad ništa nije dala. Naprotiv, mislim da bih neuporedivo drugačije, lagodnije, pa i sa više materijalnih mogućnosti živela da sam bila samo u svojoj struci. Ali znate, u politici vi naučite prosto da prihvatate stavove drugih, naučite se na jednu kompeticiju, na jedno stalno takmičenje u kome radite na sebi da budete bolji i da sa što veći broj ljudi donosite dobre odluke. Bar onako kako ja shvatam pomalo iz entuzijazma poziciju u politici. Savet gledaocima da preventivno dođu u Beogradu u kliniku Lazar Lazarević. I... Moj savjet je da potraže nekog ko razume dušu. Kako se zdravo stoji pričom, ili tako? Vi razgovarate sa pacijentom, preventivno ko dođe? Što se mene tiče, meni je osnovno sredstvo u radu razgovor. Naučila sam da slušam pacijente. Od inteligentnih pacijenata sam naučila sve veštine koje jedan psihijatar iskusan može da primeni. U knjigama naravno piše kako se daju terapijske šeme, to je vrlo jednostavno. Ali, znate, svaki čovjek sanja na svoj način, svaki čovjek tuguje na svoj način. To koliko ima različitih depresija, različitih načina bolesti tih mentalnih, to učite od pacijenata. I kad od njih dobro naučite i završite fakultet pred njima, to je mnogo važnije nego svi drugi stepeni obrazovanja koje stičete u redovnom sistemu školovanja. I recite, molim vas, kad se iznerviram, jel da brojim do 10, šta da radim? Popijem neku tabletu za smirenje, šta preporučujete? Kad se iznervirate, prvo nemojte reći, jer što se mi nerviramo, pa što baš meni to da se dogodi? To je pogrešna rečenica. Prava rečenica je i drugima se događa i hoću da razmislim šta je valjano učiniti. Ne možemo to uvek. Ali ako to naučimo kad smo potpuno smireni, kad dođe ta situacija da se iznerviramo, onda nam padne bar delić rečenice na pamet. Ili osoba se iznervira i počne brzo da diše, počne da steže mišiće, time podiže pritisak i izaziva strah. Mora da nauči da opusti mišiće, da diše normalno, da misli na nešto neutralno i kad je nešto iritira. E vidite, kad dođete u Lazu, onda dobijete takva uputstva kako ćete u nekim situacijama kad imate nezgodnog šefa da reagujete, da zadržite posao, a da ipak ne jedete deo sebe samog i da vam ne bude tesno u vašoj koži. I kad to naučite, onda se lakše odnosite i u porodici i prema prijateljima i uvek kad je teško, ispravnije reagujete, čuvate svoje mentalno zdravlje. Primenit ćemo vaš savjet. Cvetina Stil vas puno pozdravlja. Zahvaljuje što ste bili gošća i prijatelj naše emisije. Izvolite. Mnogo vam hvala i mija poklone za vas. Lepo. Sad ću vam dati. Znate, ovo je propagandni materijal klinike Laza Lazarević. Mi propagiramo zdravo mentalno zdravlje, pa bih evo htjela da vam pokažem i ja idem u Lazu. Svako treba da dođe, ne mora to biti uvek Laza, može biti bilo koji psihijatar. Ovde su knjige u kojima pričamo o mentalnom zdravlju. Ovde je jedna lepa knjiga o doktoru Lazi Lazareviću i zbornik stručnih naših radova. I kompletan materijal, da vas sada ne zamaram, je unutra. Tako da bi mi bilo veliko zadovoljstvo da sa svojim saradnicima pogledate ove naše brošure. Čujte Srbi. Isto poruke koje su bitne za mentalno zdravlje. Reči, ovdje ima materijala koji će biti prosto pomalo melem za dušu vaših gostiju, pa evo, ako neko bude u prilici, lepo bi bilo da vidi. Izvolite. Slavice, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama na pozivu. Želim vam dobro zdravlje i da putujete negdje malo. Hvala. Da se odmorite i do sina i do unuka, zašto ne? Do sina i do mojih unuka, da. Hvala lepo. Prijatno. Vi gledate Ritam Pazove. Ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Moju sljedeću gošću inspiriše da energetski osjeti osobu koju treba da našminka. Make-up artist, ima dve ljubavi. Engleski jezik i rad sa bojama. Vesna Milijašević.
Dobro mi došli. E, bolje vas našli. Vi ste naša golubinčanka. Jesam po ocu sa ove strane, tako da... Dobro, ali više ste u Beogradu. U Beogradu živim, radim, tamo su ono... Ali su se golubinci mnogo izgradili. Još malo pa će se spojiti sa Pazovom, pa će sad to biti jedan veliki city. Kako ne, ja sam konstantno govorila dok su baka i deka pokojni bili živi, pa kao joj, kad treba da dođete leti, ostavljate u Beogradu društvo, ne ide mi se nikako, a sada... Na sav stres i sve što vas čeka u velikom gradu i svo ono sivilo, jedva čekam da dođem ovdje u Zeleniš, tako da... Sada ćemo nešto lepo da naučimo, tačnije naše sugrađanke i gledateljke će da nauče kako da se lepo našminkaju. Znači, no make-up, make-up, što će reći sa što manje materijala, zapravo šminka, to smo pomalo zaboravili, treba pre svega da ima korektivnu funkciju. Niko od nas naravno nije idealan da zamaskirate sve te neke sitne nepravilnosti koje će u samom startu nama onako malo već u godinicama da skine možda nekih 5 godina, a u principu devojkama, eto ako smo malo izlazili uveče ili nešto, jednostavno da vam da jednu vedrinu, jedan prosto vizualni efekat da ste opušteni, da ste... Dobro. Izvolite, odmoreni. Šta prvo radimo? To je pudar, ili tako? Pre svega da, moramo da nađemo odgovarajuću boju tena. Ono što ćete možda primetiti je da ja zaista stavljam minimalnu količinu materijala, jer suština je znati koristiti, prvo odabrati pravilne materijale, zatim znati ih pravilno koristiti. Nije suština da devojka izgleda kao da ste okrečili neku fasadu, nego jednostavno sa što manje da postignete ujednačen u ovom slučaju ten. Ten je po meni najbitniji iz prostog razloga što najveći deo lica zauzima. Da li je bitno da taj puder i ova šminka koju ste mi ovdje doneli, četke, sve bude markirano? Je li istina da su markirane stvari i najbolje? Verite da vam kažem, to vam je jedna velika industrija kao što je i sve drugo nažalost postalo. Razlike u kvalitetu svakako postoje recimo u materijalima, znači u puderima ovo je, jel tako, baš onako malo skuplji puderi, šta ja znam. Ipak ima istine da je... Vidite, ima, ali imate i druge istine, a to je da na naše tržište ne stižu materijali najvećeg kvaliteta. Tako da ako imate nekoga ko će iz inostranstva da vam to donese, tu već možemo da razgovaramo. A ovo što otprilike vidite kod nas, to je onako, pa ajde reći ćemo da je nešto druge kategorije, nešto je boga mi i treće, a prodaje se bez većih problema kao vrhunski brend koji možete da nađete bilo gde. Imala sam uspješnu agenciju za prevode i školu šminke nekih 14-15 godina. Jednostavno od toga više nije moglo da se živi i negde je došao plan B, uvek u životu voli da imam plan B, a to je da negde svoju ljubav prema bojama uklopim u nešto što može konkretno da mi donosi novac. E sad, s obzirom da sam roditelj troje dece, znači bitno mi je da je legalno, bitno da je normalno nešto, tako da... E, mi smo sada završili sa tenom, što se toga tiče. Posvećujemo se malo podočnjacima, to je isto jako bitno. Sada pokušavam da pokažem gledalcima, znači kako za 10 minuta da izgledate što je pristojnije moguće, jer naravno ujutru, bilo da idete na posao ili da idete na fakultet ili koje gde, prvo ne treba vam za dan kompletna šminka, utapkavate eventualno na neku bubuljicu koja viriri tako nešto, ali zapravo svaki preterana količina materijala na bilo koje nepravilnosti na koži, umjesto da je prikrijete, vi ćete samo još više otkriti. Znači, dobro, čini mi se, Ema je mlada i lepa devojka i savršen ten ima koliko ja vidim. Ten, da, ali Emu sam namjerno izabrala zato što recimo Ema ima spušten kapak, što vama sad, jel tako? Nešto ne znači, puno. Da. Vama ne znači ništa, ali znači će gledalcima koji velika većina žena ima problema s tim, znači da nije otvorena ova cijela orbitalna zona, da vi možete tu slobodno da radite senke. Vidite kada ona otvori oko, da vi pola vidite, pola ne. I veliki broj gledateljki ima problema sa tim, znači kako da se to našminka, jer ona kad trepne, taj višak kože padne preko i prosto što ste senčili ispod, kad je njoj oko zatvoreno, pola se ne vidi. Jel pratite te neke svjetske trendove ili imate neki svoj stil? Pa da vam kažem nešto, moj stil je no make-up, make-up, znači da prikrijemo nepravilnosti, da što više svaka devojka ima nešto lepo na sebi, apsolutno, na to što više istaknem. A moram da pratim trendove iz prostog razloga što veliki broj ovdje ljudi imao ili nemao novca, hoće po svaku cenu da ima nešto što je trend u svijetu. Sada trenutno to se zove setovanje ili fiksiranje, znači puderom u prahu se utapka ovaj puder koji je bio moj konkretno u stiku ili može biti tečan kako se on ne bi preko dana pomerao. Isto u umerenim količinama koliko samo da ga vežemo.
Gledalci mogu da vas posete na Facebook stranici, na Facebook stranici da se informišu, pitaju, zakažu. Može, naravno. U Beogradu ste li tako? U Beogradu tri salona imam, sad ću uskoro krenuti i škola šminke. To je lepo. Škola šminke je osnove profesionalnog šminkanja. Sad se bacimo na blagi konturing, kao što sam vam rekla malo pre, idealno lice bi bilo ovalno. Suština ovih senki kojima služi bronzer koji mora da bude mat je da oku posmatrača da iluziju da je lice idealno ovalno. To treba da budu blage senke, znači ne treba da vidi što, da se vidi što se često uočava na ulici, oštre linije i ostale stvari. Takođe, ja sam završila beauty filmsku i scensku šminku. Znači, tu se koriste različiti materijali, različite tehnike. Prosto, ove fashion kanale, modne u stvari, nemojte ni gledati kao nešto što je trend koji treba da pratite u svakodnevnom životu, jer to je jednostavno nešto, ajde da kažem, neprenosivo na teren. Znači, apsolutno kako dizajner traži, kako je tema revije, to je nešto sasvim drugo. Šta je neophodno za jedan lep i klasičan izgled? Evo, znači, neophodno je da neutrališete nepravilnosti, znači minimalna količina proizvoda. U stvari, Ema treba da izgleda kao da i nema šminke, ali tako, to je suština. Ako radite klasičan no make-up, kako mu nazivi kaže, znači ne konturišemo, malo nosić, zašto? Ako idemo na neko slikanje ili nešto, prosto da mu damo tu treću dimenziju. Izvučene su jagodice, dobrinjene su lepe i jedra je, mlada je, znači suštine da vam jagodica bude ovako otvorena, znači ima devojka. Različito su pozicionire. Znači, suština kontur linija je da od lica dobijemo oval, pošto ona ovde gore malo ide u pravougaonik, to je ova linija. Znači, malo smo istakli jagodice time što stoji ova linija. To ne treba da bude oštra, kako vidite često, treba da bude rasenčeno. I to je otprilike to. Iz čega ulazite u onaj najobičniji klasičan dnevni make-up, koji ću vam posle pokazati kako ćete vrlo lako ući u večernji. Znači, suština je samo da nađete proizvod. Sad prelazimo na rumenilo, na vrh četkice, bukvalno mrvica. Svi materijali se grade, znači nikako se ne stavi tona materijala pa da se to vuče, da se senči, zato što se te materijali ispod toga to pomera i dobijete jedan osjećaj da je to neuredno, umjesto da bude devojka sređena. Rumenilo ide na sam vrh jagodice, znači gde biste prirodno bili rumeni. E sad, pošto niko od koga od nas to nije jednako, zato smo od njenog lica napravili jedno, da kažem, jednoobrazno platno, stavljajući taj puder. Bitno je da kontur linija, znači, ide dijagonala od uveta ka usni, a rumenilo ide na jagodicu i ovde se seče sa bronzerom, jer je suština tog nekog negovanog i nežnog izgleda da se sve te boje suptilno uklapaju jednu u drugu. Koje su to najčešće greške? Najčešće greške je da su ljudi tvrdoglavi i da hoće da sprovedu nešto što nije po pravilima estetike, a najčešću stvar koju viđam je pogrešan odabir tena, koji pre svega vi vidite pod jedan da se ne uklapa sa ostatkom. Znači, može da se ide pola tona, sad radimo highlight. Highlight služi tome da evo, vidjet ćete kako se prelama svetla, mislim, kamera to može da uhvati. Idemo na isturene delove jagodice. Blagi, naravno, za dan, sve ćemo to pojačati za veče. Ono što devojke, naprotiv, čujem da vole, znači nije da ne znaju da izvedu, nego vole, je da za recimo ton i po ili dva stave taman puder, ali isključivo do. Mislim, što se stvarno kosi sa svim pravilima estetike i čega god. Trebamo zatim sve? Pa, pazite, ali opet i to je neprirodno, tu su vam ruke, to je sve, ali neko voli pa voli. Ali ako bismo i išli već u tu, da kažem, estetiku ružnog, pa bar ga razvucite na vrat i na dekolte pa da to na nešto liči. Obrva počinje ovako, gde vam je širina, pa visina luka kad prođe kroz zenicu i kada kroz ivicu oka u odnosu, znači, na njen nos, ovde se završava. I to vam je čitava mudrost. E sad, stvar je toga da li vi volite tanju ili deblju, ali estetski postoje pravila koje vi treba da ispunite ako hoćete da izgleda. Da li u zadnje vreme trend da se i obrve tetoviraju ili... Jeste,
Jeste. E sad, imate opet i tu estetiku ružnog. Znači, neko pa voli da se to vidi iz aviona. Međutim, sve više se okreću ljudi ka japanskom načinu iscrtavanja obrva, koji je potpuno prirodan. To je iscrtavanje svake dlake. Svaka naša gledateljka bi mogla i samu sebe da našminka ili ne? Naravno, naravno. Znate kako, kod mene su dostupni kursevi kako najbolje samu sebe našminkati. Naravno, individualno, jedan na jedan. Zatim, kurs blaga tvog nesesera, gde one donose svoje materijale koje imaju, koje su dobijale od koje koga, a koje zapravo ne znaju da koriste. Prosto hajde da iskoristimo ono što imamo, da vidim. To je to. I osnove profesionalnog šminkanja. Tako da verujte, ovo je veština. Znači, bitno vam je kvalitetno teoretsko znanje. Kaže vam gde zapinje što se tiče tutoriala i tih stvari, jer ne možete to uzimati zdravo za gotovo. Jer prosto možda ona nije taj tip kože koji konkretno se radi u nekom spotu, što ne znači naravno da onaj koji je vršio recenziju nije kvalitetan ili ne zna svoj posao, nego jednostavno vi niste ti kojima to odgovara. Tako da, da bi sve te devojke najčešće dolaze kod mene, najiskrenije da bi uštedele na tom traganju za materijalima, jer negde vam je bolje, ne znam da li je sad uputno da pričamo o cenama, ali kako god, negde vam je bolje da platite za profesionalni savjet nego da bacite hiljade i hiljade dinara za nešto što prosto šta ćete postati. Kod mene namerno sad, ja ne znam koliko kamera hvata, pošto vidjet ćete kada otvori oči, kad se osuši eyeliner, njene okice su onako blago pognute nadole, kao takozvane tužne oči. Znači, evo, nekoliko milimetra od kraja njenog oka završavamo, jer kad bismo ispoštovali ovu liniju ovamo, dodatno bismo oborili. Znači, stavimo tu gde svetlo treba da se prelama. Sad ćemo uraditi maskaru i videti eventualno ako njoj odgovara, mada ja sad ne bih dalje radila tu u krilci, jer ćemo to da pretvaramo u večernju varijantu, pa mi je to nešto drugo. Bitno je da je diskretno, bitno da ima ružičasti, ono što kažu selmon pod ton, jer to mu daje dodatnu vedrinu. To bi otprilike bilo... Ema, kako si ti zadovoljna, da duše ne vidiš, ima tamo kontrola pa se malo i vidiš. Odakle mi ti dolaziš? Ja dolazim iz Donjeg Milanovca. Imaš 18 godina i baviš se manekenstvom. Da, da, bavim se manekenstvom, radim kao fotomodel. Ti si meni bilo lepo i bio šminke, a sad si mi još lepša. Jer sad spremamo Emu za izlazak. Sad Emu spremamo za veče, jer u menilo ide jako. Sad, da li je rumenilo ili ćemo bronzer, zavisi... Sad ćemo Emi da damo da čita vesti. Taman je spremna za... ili da odjavi emisiju, obzirom da je lepo sređena, našminkana. Znači... A, možda i neki spot da snimi, zašto ne ima, šta misliš? To je snimljeno. Snimala je, da. Odlično, pa znači imaš iskustva. Da, malo. Sad ćemo kod nje, pošto crno bi je baš zatvorilo, recimo ići ovako na sivo i na dve nijanse ljubičastog. E sad, pošto kad radite za večer, ko što vidite ove senkice... Sve je malo jače, naglašeno. Jeste naglašeno, međutim one pade jer ih dosta sada stavljam i žurim. Naravno, kad to radite kući, ne žurite toliko pa se to i ne rasipa. Sad ćemo tamo da vidimo kako se to iskida. Ali sam baš nju namerno pozvala iz razloga... Znači, i da devojke koje imaju takvih ili drugih nepravilnosti shvate da apsolutno puno toga mogu da izvedu, samo ako znaju kako. Znači, mislim, apsolutno, normalno niko od nas nije idealan i zato su vrlo nerealne, recimo, često očekivanja što klijentkinje imaju, zato što gledaju svašta po editorijalima, što je prošlo kroz gomilu photoshopova, filtera, kaže hoću to, a vi prosto znate prema pravilima struke da to ne da ne može tako da bude, nego, mislim, govora nema. Polako privodimo kraju, ili tako? Privodimo, Emin jeste, izlazak. Emin izlazak. To ćemo da vidimo. Ema nam ima i tanka usta, pa tamo da pokažemo kako to malo da korigujemo. Po pravilima estetike, znači pola na liniju njenih usana, polovina van, pošto je njena gornja usta za mrvicu, tanja od donje. Znači, ne nikako onako kako vidite, koje kuda da je cijela linija van, koliko god da hoćete da uvećate usta, tu postoje drugi neki načini, što naravno nećemo sve otkrivati, zato Bogu hvala postoje kursevi kod ljudi koji se u to razumeju, ali suština je da samo minimalne korekcije mogu biti prirodne.
to malo sad nije tako uredno, naravno, kako bi trebalo da bude. Jer maskara kad se stavi jedan sloj, raščešlja te malom četkicom koja je jako, jako jeftina, ali to je, mislim, stvarno jedan trik koji retko ko vidim koristi, najobičnije. Zaista izgledaju kao veštačke. I odmah, dok se još to skroz do kraja nije osušilo, stavljate drugi sloj za dramatičniji efekat. Sad je to već malo, kažem, drugačije, pošto nam se ona prethodna brown osušila, ali dobro, svako ko si iole razume u šminku, shvata šta je bila poenta i opet nekako u desetak minuta ne možete da ugurate i novu make-up, make-up i dnevni i večernji. Izgleda li je suština bila da devojke otprilike shvate šta je poenta, znači šta se konturiše, šta pomeramo, šta radimo i zapravo šta je suština. Znači treba da znate zbog čega nešto radite. Ema je spremna za izlazak. Pa vidi što se mene tiče. Odlično izgleda, bila je slatka i bez sa šminke. Jeste, naravno. Jeste, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama što ste me zvali. Prijatelji naši, mi će vas pozdravljaju. Sve najbolje vam želim i dođite mi opet. Hvala. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Naravno, naravno. Sve najbolje. E, hvala. Pozdravljam puno slušajci i gledalce Radio Televizije Stara Pazova. Kako je biti pčelarka, poštovani gledalci, to sa 30 godina iskustva. Ako sačuvamo pčele, deca će nam biti itekako zahvalna. Novinarka i pčelarka, moja i vaša gošća Milanka Vorgić iz Novog Sada. Dobro mi došli. Bolje vas našla, odlično. Pričat ćemo o pčelarstvu, pričat ćemo o novinarstvu. Koliko ste vi to već u penziji? U penziji ne radim od 2011. a u penziji sam od 2012. Evo, izvolite, sedite. Hvala, kako je bilo uskladiti sve to? Jeste mogli sve da uskladite i pčelarstvom se baviti, a bili ste vi moja koleginica, imali ste goste u studiju, evo kao sada ovako. Upravo tako. Počeli smo pre 30 godina, nisam ni znala da će mi to postati zaista pravi. Ne samo hobi, nego i životno opredeljenje u ovim godinama kada sam u mirovini, odnosno u penziji. A inače, novinarstvo je moja prva ljubav, to je profesija koju sam posvetila ceo život. Provela sam 35 godina u radioteleviziji Vojvodina i kada bi se ponovo rodila i ponovo birala profesiju, opet bi izabrala to. Bez obzira što je novinarstvo daleko od onog kako sam ga ja učila pre mnogo godina. Mnogo godina. Evo, ovdje ste mi donijeli neke vaše proizvode. Ovo je samo deo onoga što upravo vi se tako, proizvodite. Da. Pa evo da nam kažete. Pa, šta sve ovdje imamo? Moram da kažem da je pčelarstvo izuzetno složeno i zahteva puno znanja, poznavanje biologije pčela, pašnih uslova, odraditi sve što je potrebno na pčelinjaku da bi u sezoni dobili ono što zaista i treba da dobijete, a to je med, polen, propolis. Matični mleč, neko skuplja i pčelinji otrov i naravno kvalitetan vosak. U paleti naših proizvoda možemo reći da imamo gotovo 60 različitih preparata na bazi meda i ostalih pčelinjih proizvoda. Ja sam donela sad samo deo kako bi mogla da pokažem gledaocima, a osim toga najpoznatiji, najprisutniji na tržištu jest med i propolis. I možemo reći da je propolis lek 21. veka, zato što on deluje na bakterije, gljivice i viruse i već u zapadnim zemljama se koristi i u zvaničnoj medicini. Dobro, kako da prepoznamo pravi med od falsifikata? Nisam znao, ali i to postoji. Da, vi kao potrošač teško možete da prepoznate, razliku. Je, da prepoznate pravi. Ali prodaje se i jedno i drugo. Prodaje se, tačno je. Pre svega od proizvođača morate da tražite hemijsku analizu. Jer svaki proizvođač to... Na tezgi tražimo na tezgi, hemijsku analizu. Tako je, tako i šta ćemo tako dobiti? Zato papir? Što ćete vidjeti papir koji potvrđuje prema našem pravilniku kvalitet onoga što se prodaje na tezgi, odnosno što je u prometu. Zatim, ono što ja uvek kažem, i ne samo ja, uvek treba tražiti pčelara koji ima desetinu ili stotinu košnica sa dužom tradicijom, jer takvi proizvođači sigurno neće dovesti u pitanje svoj ugled. Dakle, to je izuzetno važno. Zatim, ono što može da se pročita na internetu i što ide od usta do usta kako može da se prepozna kvalitetan med, treba se usmeriti na organoleptičko osmatranje, a to znači izgled, boja i miris. I to postoje stručnjaci, ali
morate da znate kako koji izgleda, kako koji miriše i kakva je njegova koegzistencija. Pa mi ćemo postati pravi pčelari onda. Pa, neće moći niko da nas pređe. Zato ja kažem, da bi vi znali šta je kvalitetan med, morate to sve da prepoznajete. Evo ovdje imamo šumski med, yes. Ili tako? Tako je. On je kao ovako on za šećer? Ne, kristalizacija je prirodno svojstva meda. Znači kad najdemo na kristalizovani med, to je normalno? To je prirodno svojstvo prirodno. I svaki med će za kraće ili duže vreme kristalisati. Najduže u tečnom stanju ostaje bagremov med, zato što ovo je on, livatski. To je livatski med i on je već počeo da se kristališe. Jedan od znakova kvaliteta pčelinih proizvoda, odnosno meda, jeste i kristalizacija i zato je jako važno da potrošači razbiju sumnju da je kristalisan med med od šećera. Ne, naprotiv. Samo prirodni med može da kristališe. Da nije pčela, ne bi bilo ni ljudi. Ne bi bilo ni ljudi. Moram da kažem da je ekosistem u kojem svi mi živimo sve više zagađen i zbog raznih tih otrova. Otrova jeste, neću da kažem otrova, ali otrova. Zagađen vazduh. Zagađen vazduh, zemlja, voda i pčele polako izumiru i to je velik problem u svetu. Radi se na otkrivanju šta je uzročnik tome, ali nauka to sporo uspeva da otkrije zato što se mnoge stvari menjaju. Pa onda ne možeš da budeš siguran da li je to novi virus ili nešto drugo. Međutim, još Einstein je rekao da kada pčela izumre, čovjeku je ostalo 4 godine života. Moramo voditi računa da pčela opstane, a znamo da je ona postojala 56 miliona godina pre prvobitnog čovjeka. Koliko imate košnica? Mi imamo pokretni pčelinjak sa 73 košnice. Mi smo registrovani i oktobar mjesec je vreme kada se prijavljuje stanje na pčelinjaku u veterinarskoj. Suprug, vi radite? Mi radimo ovim 30 godina. Jel vas pljačkaju, dešava se da i kradu košnice? Svega ima na ovom našem tržištu. Mi selimo med, odnosno košnice s paše na pašu i trudimo se da potrošačima ponudimo izuzetno kvalitetne proizvode jer je to izuzetno važno. Pre svega zbog naše porodice i naše dece, a potom i zbog potrošača. Završili ste dva fakulteta političkih nauka, diplomirali ste novinar i pravni fakultet. Dugo ste radili u novinarskoj struci i malo pre ste mi rekli, dok smo pričali, šalili ste prolazak u studiju, da se dosta toga promenilo od onda kada ste vi bili novinar i kada ste sedeli na mom mjestu. Tako je, tako je. Iako sam u penziji, moram reći da s vremena na vreme pišem. Opet, radio je moja prva ljubav i radim za Radio Besedu, emisije o pčelama i autorska emisija Naši u svetu, ali zaista novinarstvo je profesija koja kada uđe u krv čovjek joj se posveti maksimalno. Tako je, radili ste i bili ste urednik redakcije školskog programa, redakcije obrazovnog programa. Imate dve ćerke, hoće li ćerke vašim putem, pčelarskim ili novinarskim? Ne. Novinarstvo je zaista stresan posao i porodica je ta koja vam, koja vam daje sigurnost. I moja velika sreća je što su iza mene moj suprug i naše dve ćerke i to je kruna svega ovog što smo ostavili u braku od 34 godine, mogu da tako kažem. Malo je žena u pčelarstvu, zašto? Malo je žena u pčelarstvu, a sve više je u novinarstvu. Da, pa veliko je potrebno znanje, zatim da bi neko postao pčelar mora da proveri da li je alergičan na pčelinji ubod, odnosno na pčelinji. Koliko puta pčela ujela? Svaki put kada odem na pčelinjak dogodi se da me pčela ubode. Je li žaoku vadimo ili uvek ne? Uvek je. Treba da je izvadimo. Da, i ono što je... Nemate nikakve posledice ili nema, tako? Nema, mi nismo ali alergični. Ali je i opasno ali, ko je alergičan. Ko je alergičan svakako, a onaj ko se bavi pčelarstvom i u prilici je da ga pčele ubadaju, samo će biti zdraviji jer pčelinji otrov je jako dobar za probleme sa reumom. Znači da idemo da nas pčela ujede, bit će nam bolje? Pa apitoksinologija se sve više razvija i svakako da će i kod nas doći pa ovdje da se prijatelj, lečimo. Nije baš prijatelj, da se lečimo sa pčelinjim otrovom. Nije, ali je lekovit za one koji nisu alergični. Znači živjet ćete 100 godina? Ja bih voljela da živim onoliko koliko je određeno.
Kreatori naše emisije vas pozdravljaju. Hvala vam. Hvala što ste bili moje gošća. Prijetno. Pozdravljam sve gledaoce, pogotovo one najmlađe. I gledajte emisiju U ritmu Pazove. Bivši fudbaler, pa potom od 30 godina propevao, pretvara neozbiljno u ozbiljno, iz Bora, dolazi nam Nikola Niški Jovanović. Dobro mi došao. Bolje vas našao, Branko. Kako si? Evo, dobro, vi? Dobro sam. Pogledali smo jedan zanimljiv spot. Bojana Badjaktarević, Hajde mače. Da, zašto Bojana, zbog čega Bojana? Pa ja i Bojana smo prijatelji, inače ovako, i sarađujemo na svirkama zajedno. I tako da, šta možeš više i bolje da želiš nego da ti peva Bojana Badjaktarević. Izvoli, dobro mi došao. Još jedno, hvala. Bojana je odličan pevač. Izuzetan vokal, nekada je bila u jednoj grupi, podsjeti me koju, ja sjetiću se kasnije, bravo, Bonami. I veliki njen hit Magla, magla. Tako je, Magla, magla, koji svi živi pevaju i otvaraju usta, ali njen glas se i dalje čuje. Da. Dobro mi došao, zašto Niški, jesi ti iz Niša, tvoji Niši je... Nadimak mi je od oca, pokojnog oca, on je iz Niša, bio iz jednog mesta iz Doljevac, Niš. Da, pored, iz Niš, da. Iz Doljevca i tako, onda Niški je klinac, Niški je sin, Niški je sin i tako. Ja sam Niški težu armiju, Niški je lijep grad, jest, odličan jest, civilni jest. Aerodrom. Evo malo mi reci o spotu, Hajde mače, pa napisao eto, to tekst, muziku. Tekst sam napisao ja, ja se vodim kao tekstopisac. Muzika je malo pozajmljena kao i svi što rade naš sad na estradi, od jedne rumunske pesme, Kana Džambe. Tako da autorska prava nismo ni potpisali. Ti bar priznaješ? Pa normalna stvar. Tvoje kolege neke neće normalna ni da priznaju, da li je grčka, turska ili rumunska? Da, da, rumunska, rumunska. I ovo, rađeno je u studiju u Sarajevu kod Seo Boja, mog poznatije kolege. I onda se rodila ta saradnja sa Bojanom Badjaktarević, njoj se isto svidjela pesma, žele da uradimo zajedno, uradili smo zajedno, to je moj prvi onako ozbiljni projekat, da kažem. Jako si uporan, krenuo si iz Beograda, završio u Bosni, tamo radio dve godine. Dve godine i jače sam radio tamo po kafanama, po klubovima. Potom nastaje Picasso Band, ili tako, da. Broji šest članova? Pet. Pet. Pet članova brojim Picasso Band, svi smo znači iz Negotinske krajine, znači bubnjari i klavijaturista su mi iz Bora, iz Zaječara, gitarista iz Knjaževca, ja sam iz Bora isto. I onda smo napravili tu ekipu koja radi dugo vremena i dobro radimo. Radi se veselja ili mi, tako? Mi smo za veselja i to imamo jedan i orkestar veći s 11 članova koji je u Beču. Mi se onda pripojimo njima kad radimo te velike svadbe. Ne znam da li su ljudi ovdje gledalci čuli za vlaške svadbe, poznate, najskuplje svadbe. Mi radimo te znači svadbe, veselja, 18. To je interesantno, te svadbe skupe su pa, i traju nekoliko dana. Pa sada u zadnje vrijeme, zadnjih 2-3 godine su i oni na po jedan dan, da, smanjili se oni, ali su i dalje dosta skupe. Znači oni ljudi žive za taj dan da proslave to kako treba, vole da časte muziku i kamermani mnogo uzimaju pare tamo. Tamo u stvari svako uzima pare kad je na vlaškoj svadbi. Znači, odlično se prođe, pa, ali se i radi. I radi se, da. Ali se i peva. Da, da, da. Sada prezentuješ i reklamiraš ovu svoju novu pesmu, da. Ili tako? Trudim se da je što više plasiram u javnost. Sve je to skupo danas, ali eto, idem od prvo lokalnih televizija pa nadalje, pa možda završim na nekoj nacionalnoj televiziji. Znači, trudim se maksimalno koliko mogu, sve sam radim, sve sam finansiram. Kako je to mače tebi bilo u glavi kada ga pa, zoveš da dođe? Mače, pa mače, da mi nije bila maca diskrecija iz Parova, onda mi je ona dala, kako se to kaže, inspiraciju da napravim takvu pesmu, ali eto. Moguće da i ona, jer ona stalno imala one klipove njene koje svi znamo sa Facebooka da kaže moji mačići, moji mačići, i eto. Ispala je pesma Hajde mače. Ko te možete možda gledati u nekom TV reality ili možda u Zvezdama Granda i Pinka, jesi jer to ne razmišljao? Ne, za Zvezde Granda i to nisam razmišljao. Nisam razmišljao, ali eto, taj reality, ja mislim da bi bio vrlo zanimljiv publici. Pogotovo sad nova pesma, novi spot, to bi odlično leglo. Još samo da te neko pozove. Da, i samo macu diskreciju da mi daju i nema problema. Bivši si fudbaler. Jesam, da. Trenirao si, igrao si fudbal. Igrao sam fudbal, ja sam davno to stavio. Kako to, fudbal i muzika? Okačio si kopačke u klinu, što se kaže? Pa ne, ja sam se muzikom bavio paralelno sa fudbalom, ali tada nije uopšte bila zastupljena narodna muzika, već heavy metal, rock, tad je to bilo moderno, 90-ih godina. Pevao si rock?
Ja sam svirao gitaru tad, bio sam gitarist. Samo svirao, da, da, da. Pa si onda rešio malo da zapraviš. Da, i onda sam 95. godine prešao u Hajduk Salion u drugu ligu, po OFK Beograd u prvu ligu, 97. pa sam onda igrao u prvu ligu Bugarske, u Spartak iz Varne, 98. i onda sam prestao 99. ligom futbolista. Dobro, i Kopačke zamenio mikrofon. Da, da. Ali dobro, ti sviraš i pevaš ili samo, samo pevaš? Pevam, samo pevam. Rešio si da... sve to razdvojiš da budeš samo pevač. Da, samo pevač. Hvala ti lepo što si bio moj gost. I vama, hvala. Želim ti puno uspeha sa novim spotom i pesmom, to je zaista premijera i novo. Da. Pozdravi sve članove benda. Naravno. I kad postaneš zvezda, dođi mi opet. Uvek, za vas uvek. Hvala, najbolje. Branko. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje, za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Čirle i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. U ritmu smo, poštovani gledaoci, već za 7 dana. Do tada pratite nas u repriznim terminima i putem društvenih mreža. Vašoj pažnji preporučujem tri knjige, pre svega Simo Ćosin, Slepački sokak, potom Aleksandar Đurčić, Rekvijem za Adama i Tamara Kučan, Oduvek. Predlažem da posjetite i 60. Beogradski sajam. Hvala što ste ove srede bili sa nama. Doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.